Ono u čemu vas učimo u ovim epizodama jeste da povezujete resurse, da povezujete cikluse u svojoj bašti i da kreirate jedan celovit sistem od semena do vlastite banke semena. Zato ćemo u ovoj epizodi da govorimo o tome na koji način da ostavite vlastito seme graška. Grašak se seje u turnusima. Prvi prolećni turnus počinje 1. marta, a poslednji 1. maja i svi oni negde dospevaju za berbu do kraja juna. Postoji još i ozima setva graška koja se pokazala kao ne baš dobrom opcijom poslednjih godina zbog jakih minusa koji nas zahvataju tamo negde u februaru. Ali u epizodi Biljke su čudesne na YouTube kanalu možete da pogledate i kako ja sejem grašak tako da on glumi ozimokulturu u bašti. Dakle, vlastito seme graška je vrlo bitno jer se seme kupuje kao tretirano i na koji način ostavljate seme graška pokazat ću vam u ovoj epizodi. Ono što meni kao biobaštovanu smeta jeste činjenica da se u apotekama može nabaviti uglavnom tretirani grašak koji nije poželjan u biouzgoju i zato je bitno da proizvedete vlastito seme graška. Zato je važno da tokom sezone grašak sadite ne samo kao hranu, već i kao sadni materijal. Dakle, uvek je važno da jedan turnus graška ostavite za seme. Danas beremo grašak za seme. Važno je da se on potpuno osuši na stablu. Postoje različite sorte, neke od njih menjaju boje, neke ne. Sada krećemo u berbu. Da biste mogli da izdvojite vlastito seme graška, potrebno je da se stablo potpuno osuši i to vam je garant da je seme osušeno i da će njegova klijavost biti dobra. Ukoliko uzgajate različite sorte graška, vodite računa da ih kod berbe odvajate zbog toga što su i njihove potrebe različite. Ja konkretno uzgajam šećerce, niske, visoke sorte koje nije poželjno pomiješati u kesicama i potrebno ih je odvojiti tokom sušenja. Postoji epizoda na YouTube kanalu koja se zove Grašak kao resurs i hrana u kojoj ja objašnjavam šta ja radim sa ostacima graška, ali ovo je još jedan od načina upotrebe tih suvih, odnosno tog kabastog materijala koji ostaje nakon berbe semena graška. Ovo su permamodeli koje ja kreiram od ostataka graška, sena, trave i kabastog materijala, nešto slično hugelu i koji se pripremaju za sadnju kupusarica, odnosno kasnih kupusarica. U pitanju su karfiol, brokula, kasni kupus, prokelj. Njih smo već posijali. Na YouTube kanalu je izbačena epizoda koja glasi sadnja vanjske presade i tada smo objasnili na koji način ćete posijati te vrste kupusarica. A ja sam sada u fazi pripreme upravo permamodela koji će primiti te kupusarice. Njih uslojavam tako što stavljam kabasti materijal, seno, travu i na kraju iznad toga upravo ostatke stabla graška i kada ih dobro zalijem za nekih 15 dana, počeši od 1. jula, oni će biti spremni da prime upravo te kasne kupusarice. Dakle, ovo vam je još jedan od načina upotrebe ostataka graška. Ja sam ubrala seme nekoliko različitih sorti graška i želim da vam pokažem da se njihovo seme razlikuje. Ovo je poluvisoka sorta zelenog graška koja se potpunosti razlikuje od izgleda semena šećerca. Ovo je žuti šećerac, dok se izgled mahune žutog šećerca potpuno razlikuje od
izgleda mahune roze šećerca, ovo je Spring Blush, mala mahuna i sa karakterističnom pink crtom i seme nije karakterističkog izgleda, može se vrlo lako pomiješati, ali mahuna ne. Ovo je Desire, ljubičasti grašak, čija mahuna i kada se osuši zadržava ljubičastu boju i njegovo je seme karakterističnog kockastog izgleda. Sada kada izdvojim ova semena, ovo seme ide u zamrzivač na 24 časa zbog prevencije od opasnosti, odnosno oštećenja koje može napraviti žižak. Nakon 24 časa jako je bitno da seme sušite još 2 dana na nekom hladnom i prozračnom mestu, dakle nipošto na suncu, i nakon toga je tek seme spremno za pakovanje. Šta radimo dalje sa ostacima ovih mahuna? Ja sam već objasnila u epizodi grašak kao resurs i hrana, šta možete da radite od ostataka mahuna kada čistite grašak, ali ono što ja radim od ovih mahuna se razlikuje delimično od toga, odnosno ovo je suvi materijal. Priroda je već odradila svoje, ona je meni osušila ovaj materijal koji je izvor azota. Ja njega pakujem i čuvam za prvu ishranu presadice. Mi presadice hranimo vrbinim sokom, ali u jednoj fazi njihovog rasta to jednostavno nije dovoljno. Zbog toga na pitanje zašto ja imam ovako čvrste i stabilne sadnice, odgovor je da pored vrbinog soka koristim i ostatke graška, upravo od ovih semena, koje potapam i od njih pravim male količine azotnog đubriva kojim hranim svoje presadice. Dakle, jako je bitno da povezujete resurse, jako je bitna svest da je sve u prirodi resurs.